Dobrodošli na kanal Fighter. Naš i vaš gost je Tadija Kačar, bokserski šampion, koga su njegove kolege, bokserski šampioni i osvajači medalja, proglasili, promovisali za najboljeg našeg boksera u 20. veku. Dobar dan, Tadija. Dobar dan. Ali, predlažem da ovu emisiju, imamo i ovdje ovaj šah, to nije slučajno, nećemo početi pričom o boksu, o kačarima i tako dalje, da krenemo od jedne neverovatne činjenice, a možda i verovatne, kako kome. Vi ste pobedili svetskog prvaka u šahu, Anatolija Karpova. Tadija, kako je došlo do toga? Da krenemo od toga. Dešava se to u životu. Razno razne stvari se dešavaju u različitim vremenskim intervalima. Naime, kad se u Novom Sadu otvarao Porscheov taj servis, moj drug Mile Sredanović mene zove, kaže, šampione, dolazi Karpov u Novi Sad, otvara se taj servis Porscheov, moj sin će tamo biti direktor, jer bi ti mogao da dođeš, da idem, pošto iz Beograda dolazi jaka ekipa poznatih ljudi, pa da i mi pokažemo u Novom Sadu da imamo poznate ljude i uspešne i tako dalje. Rekao, dobro, doći ću. A slučajno se potrefilo da taj dan bude zakazani boks meč u Beočinu, Gerarda Jetović, moj bokser, boksovo je profesionalni meč. Ja sam se sa novinarom dogovorio da komentarišem sa njim. Kad je... Oni su kasnili, kad je trebao da počne, oni su kasnili sat i po. Mi smo i čekali, poređan table, sve tako čekamo. Dolaze oni, ajde, dođe on, znate kako se igraš simultano, dođe on, podravi se, odigra potez, ide dalje, kad dođe ponovo kod tebe, onda ti odigraš pred njim, onda on odigra, ide dalje i tako. A jaki igrači pored vas, Ljubivoje Rešumović bio... Pa to su iz Beograda bili, Miki Jevremović je... Jel Karpov, prvak sveta u šahu? A Miki Jevremović je, roditelji se hteli da ga odreknu zato što je za maturu, on otišao na šahovski turnir, a nije otišao na maturu. Znači... Tako nam je on pričao tu anegdotu. Da. I stavili ste ispred Karpova šahovska tabla. Da. On nije znao da sam ja bokser bio uspešan i tako dalje, zato što on nikoga nije predstavio tamo. I sad, meni vreme otkucava, moram da idem u Beočin. Da, vas čeka bokser. Čeka me bokser u Beočin. Da. I dolazi, posle nekoliko poteza razmenjenih ovih centralnih pešaka i tako dalje, dolazi on, rekao, šampione, možda remi. Kad neš čas poslije, i uzeje konja i odigra, ostade njegov lovac na pravcu moga topa, uradio sam tu rokadu. I sad ovi koji kibiceri ti iza mene kažu, pazi se šampione, to ti može da bude otrovan lovac, ko zna šta ti on sprema, to pazi se, nemoj sad to da se zaletiš. Rekao, slušaj ti, ja sam se bavio konkretnim sportom. Kad dobijem šansu, ako je ja ne iskoristim, iskoristit će moj protivnik. Samo ja njega čekam da dođe. On dolazi, ja ga pustim da pogleda situaciju, ja mu uzmem džabe lovca i on je nekoliko minuta razmišljao i ovako kucka pešaka. Odigra on, ja vratim ovu topa nazad i sad on odigra još jedan potez. I sad meni bitno... Da isti kvalitet, za isti kvalitet menjam. Promenim mu još nekoliko figura. Dolazi on, kaže, možda remi? Rekao, nješ čas, poslije. Poskupelo. Igramo mi. Na kraju ostane on sa topom i damom, a ja top, dama i pešak. Ja mu dam šah, promenimo dame. I ja postavim moga topa da ne može on svojim kraljem prići ovamo gde je moj pešak. I ja sad guram pešaka. Kad je on došao na sedmo polje, on dolazi, sruši svoga kralja i meni čestita. I ja se pakom,
čekaj, novinari, ovi, bilo je sigurno 10 televizijskih ekipa tu. Da. Čekaj da daš izjavu, ti pobedio Karpov. Pusti me, bre, moram ići na boksu. Žurim. Šta je tebi tako? Da niste žurili, bila bi ubedljivija pobjeda, ali moralo je tako. Ali ja sam čuo da je Karpov tražio revanš sljedeće godine. Sljedeće godine zove mene ista taj moj gospodin od mog druga, sin. Kaže, šampione muštuluk. Šta je? Kaže, dolazi nam Karpov. Preko šta onda? Kaže, rekao je obavezno ti da dođeš. Zašto ja? Pa hoće da igra s tobom ponovo. Mi smo mu rekli da si ti šampion. Koliko je on ima honorar? Kaže, ne znam ja to, ovaj što je direktor Porschea za Srbiju, on to dogovara. Rekao je, ajde pitaj ti njega koliko ima honorar. Ako hoćete da ja dođem, morate mi dati 10 evra više. Kad daj šampione, pa to je igra, pa to je druženje. Pa jeste možda vama, meni nije. Ja sam njega pobedio, on meni više nikad ne treba u životu. Možem lepo. Ja ću da igram možda još 100 partija, 100 partija ću da izgubim, ali ja sam njega pobedio regularno. Ajde šampion, rekao, slušaj, 10 evra veći honorar i ja se ga odmah odričem u humanitarne svrhe. Da li dečije selo u Kamenici, da li ovaj, u Veternik, onaj dom za specijalnu decu i tako dalje. Meni novac ne treba, ali ako hoće on da ja dođem, onda to toliko košta. E, sam pijale daj. Pa ja sam ti rekao ozbiljno, ja se ne šalim. Ako može po tim uslovima, ja ću doći, ako ne može, onda žalim slučaj. I nisam otišao, pošto oni nisu htjeli da daju honora, tako da sam ja ostao neporažen. Sa Karpovom 1-0. Da. Pozitivan skor sa Karpovom. To nije stvarno mala stvar. O tome sanjaju svi šahisti i vjerojatno su i tada sanjali i profesionalci i ljubitelji i tako dalje. Ali dobro, ajde sada krenemo iz početka. Odakle su Kačari novosađeni, koliko znam, nisu? Svi Srbi... No, mislim, sada svi, jesu, svi, ali... Svi Srbi su da. Sa Kosova. Onda su se po najezdom Turaka širili na zapad, tako da su... Naši pra preci vode poreklo od Brnjavčevića. Onda su napravili neke tamo stvari koje se nisu dopadale njihovim ovim prvacima i onda su morali da se presele dalje. Otišli su u Crnu Goru. I u Crnoj Gori su se prezivali Žižići. Jer oni su promenili prezime da ih ne prepoznaju ovi zbog toga što su bili duži nešto. I onda u Crnoj Gori su isto bili tako nestašni, nisu mogli da se povinuju da oni plaćaju 1/3 svega Turcima, da svaku prvu brašnu noć mora da ide snajka kod Turčina, da on spava sa njom i tako dalje. I oni nisu mogli to time da se povinuju. Neki naš predak je ubio nekog Turčina kad je došao tu prvu brašnu noć i onda su morali i odatle da beže se, onda su otišli u Hercegovinu. Tu su se zvali Milićevići, to je najraširenije prezime u Hercegovine. Opet tako taj nestašluk, pošto nisu mogli svoj ponos da pogaze i oselili su se tamo u Bosansko Grahovo. Uvek su menjali prezime, tamo su se zvali Milijević. I onda su ti tamo pravili one drvene posude kace i ovi nazvu, vi ste kacar, idemo kod kacara, ono što pravi kace i tako dalje. I onda tako su oni umjesto to kacar, to je bilo smiješno, dodali č i to prezime Kačar datira. Tri brata. Da, da. Sreto najstariji, Tadija srednji i Sloboda najmlađi. Jeste, jeste. Sreto je ostao tamo, on je došao kad je završio gimnaziju, bio je 4. godina gimnazije, ja sam bio 2. godina srednje škole kad smo se naselili ovdje, Slobodan išao u osnovnu, u futu, zato što su Veternik učili nemački, a mi smo u Bosni učili ruski, tako da zbog tog stranog jezika on je... Morao... I najmlađi poželi da bude bokser. Sad kreće počela priča. Sljedeća, mi smo tu, ali Čale nam kupio televizor, šporet na struju, frižider. Mi postali gospoda. Ništa to nismo u Bosni imali.
Gledali smo tu olimpijadu 72. u Minhenu, kad su rukometaši bili fantastični, bili olimpijski šampioni. Mate Parlov bio olimpijski šampion, Zvonko Vujin treći, bronzani. I počela skoročka godina, kada je Slobodan. Ideš ti u Novi Sad, sigurno tamo ima boks, ajde ti nađi boks da ja treniram. Daj bre, kakav boks, daj bre. Da, da, boks. Ajde bre, kakav boks. Da, da, hoću boks. Hoćeš da te tuku s onim rukavicama, da tuku u glavu? Kaže, hoću ja boks. On se je stalno tukao. U školi, na fudbalu, oko kuće, uvek se tukao. Ja nikad u životu se potukao nisam, jer ja na taj način nisam rešavao probleme sa drugima. I on navalio, nađi pa nađi. I ja uzmem nekog mog druga iz škole, iz razreda, ajde da tražimo boks za moga brata. Ajde. Mi išli, tražili. Niko ne zna, nije bio boks tad popularan u Novom Sadu. Tek iz trećeg pokušaja smo našli klub. Iskupili se neki momci tamo. Da se ovdje trenira boks? Da. Koga da pitam trenera? Gde trener? Nije još došao. Ajde, čekat ćemo da dođe. Dvorište je bilo dugačko, do 50 metara. Ide, ulazi tamo na kapiju neki bosanac, ovako ljulja se. Pokojni Nikola Drobac. Dolazi on, vadi ključe, otključava. Rekao, dobar dan, družite trener, pitam, tako može da trenira boks? On ne sluša, otključava, uđe, ja opet za njim. Dobar dan, družite trener, pitam, tako može da trenira boks? Kraj, skidaj se. Rekao, ne, ne, ja sam došao da pitam za brata. Ajde, skidaj se ti, on mene vidi, moju konstituciju. Rekao, društvena, ne mogu ja da treniram. Kako ne možeš? Rekao, nisam donao opremu, nemam ja ništa. A on me ovako udari po ramenu i opsova. Mate, kaže, imaš li gaćice? Rekao, imam, ovo je fizičko. Dosta, šta će se ta drugo? Ajde, skidaj se. Mislim, ajde kad je toliko navalio da skinem. Ja skinem gaćice, bos, bez majice. Došao u sali, prvi put u životu vidim i džak, i krušku, i ring, i rukavice. To tamo gde smo mi odrasli nema. Dolazi on, ajde, zagrevanje, trčanje, vežbe, ove, one. Ajde, ti i ti, one rukavice tamo i u ring, meni prvo. A ja razmišljam, rekao, koji me vrag tero u Moravu kad ne znam da plivam? Ali kad te neko izazove na muški dvoboj, jesi li muško ili nisi? I ja idem u one rukavice i razmišljam o te kako sam ja budala. Sad treba ući u ring. A imaju oni konopci. Kako se ulazi u ring? Ja ne znam da li ide prvo glava ili noge. Nikad to nisam taj detalj ni primetio. Rekao, ajde čekat ću da ovaj uđe u ring što treba sa mnom da boksuje, pa ću ja isto tako da uđem. Dolazi on, ubaci nogu tamo, uče se ispod konopca i ja isto tako. Ajde, boks. Ponavljam još, nikad u životu nikog udario nisam. Nikad se potukao nisam, ni s kim. I sad trebam u rukavicama da se tučem sa tim, mojim partnerom. On tu krene da mene udari, ja se iznoknem, udarim njega. On mene ne može da udari, a ja njega udarim ponekad. Taj trener kaže, stop, ti napolje, ti ajde unutra, ubacim drugog. I ja isto tim drugim, isto to. Ja njega udarim, on mene ne može. Opet jedno minut, dva sa njim, kaže, stop, ajde ti napolje, ti ajde unutra, ubacim i trećeg. A ja mislim, rekao, sad mi nema života. Prvo mi ubaci ovu dvojicu slabi, sad će ovaj da me prebije. Opet ja, bolji sam i od toga. On kaže, stop, dođi ti ovamo. I ja idem tamo, me uhvati ovako za vrat. Jeli, jesi ti bosanac? Rekao, jesam. Pa da, nema boksera bez bosanca. U koju školu ideš? Da. Rekao, Mašinski školski centar Tito. Dere, sutra obavezno da dođeš. Druže, trener, ja sam došao zbog brata. Može li moj brat da dođe, ali ja ne. Neka dođe, ali ti nemoj da ne bi došao. Ti obavezno da dođeš. Ajde, dobro, ja sam posle toga učio gard, udarce, one osnovne, kretanje i tako dalje. I sad sišli mi u slačionicu. Kad vidim, ovi momci skidaju se, idu tamo u neku drugu prostoriju. Rekao, gde će ovi? Kad ja tamo da pogledam, a tamo imaju tuševi. A mi niti smo u Bosni imali kupatilo i tuševe i tako dalje. Niti ovde u Veterniku na Salašu imamo kupatilo i tuš. Imaš lonac u šporetu, ugreješ vodu, imaš lavor, to ti je održavanje higijene. Ja rekao, pa vidi, ovde se može džabe istuširati.
kad doćeš da treniraš. I ja tuširam džabe, ja sad nemašim da se obrišem, nisam ponovno ništa, čekam 10 minuta da se osušim, da mogu da se obučem i da idem u veternik. To je u mene tako uzbuđenje izazvalo da ja prosto rečeno letim, nestajem na zemlju, da braći ispričam gde sam bio i šta sam radio. I došao ja tamo i pričam, trenirao sam boks. Ej, ti trenirao boks. Pa jesam trenirao, pa boksovao sam sa trojicom. Pa daj bre, šta lažeš? Pa jesam bre, boksovao. A kaže, ko će tebe primiti? Pa rekao, jeste bre. Otkud znaju Bosanci kakve zakonitosti u civilizaciji vladaju, da je tako nešto i moguće. I ja kažem, jesam trenirao i tako to. Kaže Sloboda, e sutra kad se ja budem vraćao iz škole, iz Futoga, iz osnovne škole, ja ću doći u Novi Sad, gde da ja dođem, pa da ti mene vodiš. Rekao, pita gde je stanica auto, ovaj, riblja pijaca, ova futoška pijaca, tu oko jedan sat. I tako je to bilo, ja odvedem i njega. I tako je to počelo. Tako je to počelo. A onda sledi jedna gotovo filmska karijera. Ja ću samo reći, vi ćete reći šta je bilo između. Znači, od ovog oduševljenja tušem i tri nasumična borca, boksera za prvo u stvari boksovanje u životu, za samo tri godine vi ste u finalu olimpijskih igara. Šta se to desilo za te tri godine da stignete do finala olimpijskih igara 76. u Montrealu? 3,5 godine je trebalo do finala olimpijade. Ako mlad čovek ima talenat, što je to neophodno, da ima talenat za neko zanimanje, i ako se apsolutno posveti tome, onda je uspeh moguć takav. Možda ima neko ko je i za kraće vreme u svetu. Kod nas nema. U Jugoslaviji to nema, sigurno, ali možda negde u svetu ima. Boks je tada pružao takvu mogućnost da se mladi afirmišete. Jeste, mi smo imali takve uslove da nama ništa specijalno nije trebalo. Mi smo trenirali, beton je dole bio u kupatilu našem, nije bilo pločica onih. Iz takvih uslova smo mi otišli na olimpijadu. I ja i moj brat. Ali ponavljam još jednom. Ako je mlad čovek posvećen i rešen da uspe, onda je to moguće uspeti i u takvim uslovima. Sa nedostatkom tih stvari koje su nebitne. Nije suština da tebi budu pločice u kupatilu u boji ili da se ti istuširaš, topla je voda, da se istuširaš, ovaj, a dole beton. To nije presudno, jer takve uslove, kakvi su bili kod nas, uglavnom na Kubi su takvi uslovi. Ja ne znam sad, ali tih godina, kad je Kuba počela da se javlja kao bokserska velesila, takvi su uslove slabi i oni imali, mislim, prostorne i šta znam tako. Ali bili su dovoljno posvećeni. A klub je bio Novosadska Vojvodina. Da, da. Da, Novosadska Vojvodina. I vi prvo odlazite, prvi vaš, da kažem, uspeh je juniorsko evropsko prvenstvo. Da. Je to bila prva stepenica? Jeste, prva stepenica zbog toga što ja sam sa 17 godina preregistrovan da boksujem za seniore. Dobro. I polusrednja kategorija? Welter. A welter, tada je bio welter. I sad idem na prvenstvo Jugoslavije, ja pobedim dva meča i sad treba da boksujem sa Benešom. Dođe Bruno Hrastinski, trener, kod moga trenera. A moj trener je bio, pošto je onaj poginuo, pokojni Nikola Drobac, Dušan Božanić. Kad slušaj ti treneru, odmah baci peškir. Kad počnu, ovaj mali ide na prvenstvo Evrope, on je odličan. Može ga ovaj Bosanac povrediti slučajno. A Beneš rođen u Beogradu, a ja Bosanac. A on nas tako pomešao ko je odakle. I kad smo počeli, u prvoj rundi je trener bacio peškir. Ja odem na prvenstvo Evrope. Sa mnom su bili i Ališanović, i Stefanov, i Hašani, i Mugoša. Oni su sve bili seniorski prvaci Jugoslavije.
a ja nisam bio prvak Jugoslavije. I oni su svi u prvom, drugom kolu, ajde kući. Jedino Rusevski i ja, koji nismo bili prvaci, ni juniorski... Ace Rusevski, skupaj. Ace Rusevski. Ni juniorski prvaci nismo bili, pošto je i on u finalu izgubio juniorskog prvenstva godinu dana ranije, kao i ja. I on je osvojio bronzanu medalju, a ja sam došao u finale tog prvenstva Evrope. Prekid je bio u prvoj rundi, pukla bi arkada u jednom sudaru glavama, tako da kad sam se vratio, onda sam dobio stipendiju kao perspektivni sportista. I pošto sam završio mašinsku školu, ja sam mislio da studiram mašinski. Koliko puta dnevno trenirate tada? Jeste u usponu? Treneri reprezentacije i treneri u klubu, oni su bili neprikosnoveni autoritet. To što on kaže, to ti mora da sprovodiš. Trenirali smo svaki dan kod kuće u Veterniku i uveče smo imali trening u klubu. Vi i Slobodan trenirate, Sretu nije zanimao boks. Nije, on je srednju školu završio, upisao je on pravni fakultet, on je već bio student, tako da... I on je malo trenirao, ali ne sa namerom da se takmiči ili da tako nešto bude, nego tako iz rekreativnih razloga da je on trenirao malo boks isto, ali Slobodan je bio taj inicijator početka karijere, tako da... Šta onda sledi? Šta vam je još pre Montreala bila odskočna daska? Ja sam pobedio na dva međunarodna turnira. Oslobođenje Beograda i Zlatna rukavica. Pa skoro najpoznatije. Tako, da, da, da. U Velteru i dalje? Da, da, da. U Velteru? Ne, ne, ne. Polusrednja. Tad je bio polusrednja. Polusrednja. Bio je kvalifikacijni turnir u Sofiji, Kup Stranđata. To je jedan od najjačih turnira na svijetu. Za Montreal, za olimpijske igre. I sad, treneri i selektori ne vode Svetomira Belića, koji je bio prvak Jugoslavije prethodne godine. Niti Žiku Jelisijevića, koji je isto tako osvajač evropske medalje. I Belić je osvajač srebrne evropske medalje bio. Nego vode mene na taj turnir. I ja sam pobedio prvi meč. Pukla mi arkada i tada. Bio profesor dr. Branko Ostojić iz Beograda i on mi je to tako zalepio da sam ja još dva meča pobedio i ušao u finale sa takvom povredom. Ja vidim treneri nešto dogovaraju se kad smo došli na doručak. Kaže, pa obzirom da ćeš ti ići na olimpijadu, a da ti je povređena arkada, da ti ne boksuješ. Dva meča sam boksao sa ovakvom arkadom. Kako da ne boksujem? Pa šta, hoćeš da boksuješ? Pa zašto sam došao? Dobro, ajde. I oni mene puste da ja uđem u ring. Kad sam ušao u ring, ja nisam ni prvak Jugoslavije, a moj protivnik svetski šampion. Počela borba. Na kraju prve runde udari gong. Ja spuštam ruke da se okrenem, da idem tamo i u tom momentu on mene udari desni kroše u glavu. Ja sam bio na ivici da padnem, samo snaga volje me održala da ne padnem, ali mi se poremetio i hodanje i vid i sve od siline tog udarca. Posle gonga vas je udario? Posle komande gonga, ali sudija mu nije dao javnu opomenu. Kako reaguje trener? Ja kad sam došao u ugao, treneri su me psovali. Šta radiš? Zašto puštaš ruke? Si video ti da... Ja sam dobio udarac, pa je dobio. I sad ti me tu opet na to podsjeća i maltretira šta mi se desilo. Nisam ja hteo, nego je to... Desilo se tako. Udario me posle komade, posle gonga. Gonga. I tako da sam u drugoj rundi onda izjednačio se. I treću rundu sam bio ubedljivo bolji. Otišao sam u slačionicu. Posle mene bili su još neki bokseri, ja sam bio polusrednja.
bila i srednja i poluteška i teška i tako dalje. Mene je glava užasno bolela. I sad mene su proglasili najbolji strani bokser. I mene dolaze, ej, ajde, dobio si pehar, najbolji strani bokser. Užasno me glava boli, ajte vi uzmite to, molim vas, ne mogu ja. Kako ne možeš, ajde, diži se. No. Treneri su bili vrlo surovi. I nisu imali baš mnogo sa pedagogijom dodirnih tačaka, ali šta da se radi. Ja sam otišao tamo i dobio taj pehar kao najbolji strani bokser. I sad to je bilo moja norma za olimpijadu. Slede pripreme i odlazak. Kako ste se osjećali posle 3 godine bavljenja boksom, idete na olimpijadu? Pa za mene to bilo normalno. Mm-hmm. Zato što sam tako bio posvećen tome. Da. Ako hoćeš da pobediš... Ključna reč je posvećenost. Ako hoćeš da pobediš, ti moraš više da treniraš od svog protivnika, da ranije počinješ da treniraš, da ranije ideš u krevet od njega, da se adekvatno hraniš, da akumuliraš više energije nego on. I onda sve to da pokažeš na ringu onda kad je bitno. A ne kao neki sportisti naši koji su na tako neznačajnim takmičenjima postavljali evropske rekorde, skoku dalje, šta ja znam ovo, a dođe olimpijada, oni buć. Ne urade ono što objektivno mogu. Zbog toga što taj pritisak i ta tenzija toliko utiče na njih da oni ne mogu onda... Imali smo jaku ekipu tada boksersku. Ko je sa vama još išao u Montrealu? Bio je Ace Rusevski, koji je osvojio bronzanu medalju. Bio je Marijan Beneš, koji je bio prvak Evrope. Bio je Dragan Vujković, koji je bio treći na prvenstvu sveta u Havani 74. Ali niko od njih, ti koji su glasoviti bokseri bili, nisu osvojili medalje, nego samo Rusevski i ja. U velikoj meri ovo što sam već ponovio... Put do finala vaš, kakav je bio? Je bio žreb, milostiv ili... Pa, u prvom kolu sam imao Danca Fransena. Pobedio sam ga jednoglasno. U drugom kolu bio je protivnik iz Irana, Azar Hazin. To mi je najteži meč u karijeri bio. Taj momak toliko jak bio, da mu faktički, što kažu, ništa nisam mogao. Tvrd, čvrst kao kamen kremen. I gore ruke, ide na mene i ja moram svo vreme da se krećem, da ne stanem nikad, a da uzvraćam udarce. Ne možeš ti da bežiš, a da on će te stići ako ti ne zadaješ udarce. Ja kad sam došao u ugao, ja tako se uhvatio i sad mi Bruno Hrastinski skinuo mi jednu rukavicu. Kada daj drugu, a ja možda sam 10-15 sekundi stajao tu da mi on skine tu jednu rukavicu, rekao ne mogu. Kako ne možeš, daj ovom? On ne zna šta znači 15 sekundi za sportistu kad ima ogroman kiseonički dug. Da mu je 15 sekundi ili 10 sekundi vrlo značajno. Da se uspostavi ritam disanja i frekvencija srca i tako dalje koja je podnošljiva. I tako ja pobedim i tog Azar Hazina. U trećem kolu bio je protivnik Rumun. Rumun je... Pre toga mjesec dana boksovali smo Balkanijadu u Zagrebu. I meni je u finalu pukla arkada isto. Ja sam izgubio tu borbu. I sad taj Rumun Didea mi je bio protivnik... Znači dužnik. Da. Ja sam ga ubedljivo pobedio. On je mene kad je bilo nebitno, a ja sam njega kad je bilo bitno. To je bila borba za medalju. U polufinalu mi je opet bio Kubanac, svetski šampion Ronaldo Garbej. To je bio meč gde sam mu vratio dug za onaj udarac posle komande stop. Ja mislim da mi je to bila najbolja borba u karijeri, zbog toga što je takav tempo bio, a on je bio tako nemoćan,
da je počeo da drži, dobio je javnu opomenu u trećoj rundi, zbog toga što sam mu takav tempo i takav ritam nametnuo, što ni svetski šampion ne može da izdrži. Možete misliti kakav je to onda bio ritam i tempo borbe i tako dalje. Tako da, pobedio sam i njega. Znači, džaba kubanska škola ako im se nametne jak ritam. Pa ne samo kuban, nego svako. Da, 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 da. Ali ritam koji ne možeš da izdržiš, ako je tvoj protivnik spremniji od tebe, iako on taj ritam može da izdrži, iako je, ima voljne te komponente jače nego ti, jer svi se umore, svima je teško, ali ako neko hoće da pobedi, on ne sme da izgubi. Tačno tako. I onda veliko finale, olimpijsko finale, san snova, Koštaka. Meni je to bilo kao i prethodni svi mečevi. Kao i onaj prvi, kao i drugi, kao kako i treći. Kako ste to mogli da obuzdate? Ipak finale olimpijade. Pa čujte, i prvi meč je finale. Ako izgubiš prvi meč u boksarskom sportu, ideš kući. Svaki meč je u boksarskom sportu finale i najznačajniji. Tako da, ja sam normalno boksovao kao i sve ostale moje borbe. Poljak Jiří Ribický. Ja nisam znao da će glavni uticaj na rezultat biti to što je predsjednik svjetske sudijske organizacije Poljak Roman Lisovski i da je on oko ringa okupio sudije koji su njemu lojalni. Ja sam završio borbu i mene sad Bruno Hrastinski, on mene ljubi. Bravo, ti si olimpijski šampion. Što se bre ne raduješ? Preko Radovecečko Bruno, skinite mi rukavice i tako. I on mi nije ni skinuo rukavice, idemo na proglašenje. I ja slušam onog oficijalnog spikera, kaže, the winner, 5-0, preko normalno. Kad sam čuo Ribický Poljska, da sam imao neki bunar, da onu srebrnu medalju bacim u bunar, mislim da bi taj svoj bes i to svoje nezadovoljstvo na taj način usmerio da bude onda telo i moje biće da bude, kad nisam mogao da utičem na to, a da, da na taj jednostavno način... Da, tu ništa niste mogli da... Dobro, karijera mora dalje, a ja predlažem, iako je vrlo ugodno u domu Kačarovih, da nastavimo ovaj razgovor kako život i karijera idu dalje, ali u bokserskoj sali. Odlično je. Se slažete? Kako da ne? Idemo. Ja mogu svugde. Iz toplog doma Kačarevih, evo nas u bokserskoj sali Spensa. Tadija, ko sve ovde trenira? Šta se ovde dešava? Ovo nije bilo planirano da ima bokserskou salu, ali ja sam, kad je počeo sportski centar da se pravi i kad je počeo da raste iz zemlje, onda sam ja otišao kod tad predsjednika Skupštine grada Novog Sada ili gradonačelnika, kako sad zovu, Jove Dejanovića, i zamolio ga da i mi tamo dobijemo salu za trening, obzirom da smo trenirali stvarno tamo u vrlo skromnim uslovima. I on je na intervenciju, njegov telefonski poziv je zvao Jurića, direktora sportskog centra u izgradnji, kaže, Juriću, nađi tamo mesto. On mu kaže, pa znate, završen je projekat, već ti to... Rekao sam ti da nađeš tamo mesta za šampione naše, za bokserski klub. I onda je on nama našao solomonsko rešenje od 5 metara od džudista i 5 metara od stonotenisera. I nama... Sabi ih malo i eto. Najbolju salu, ja mislim, u Srbiji da imamo. Dobre. 35 sa 10 imamo salu ovde. Prešli smo ovde da treniramo. Ko ali... ovde sve trenira? Ovde trenira 4 kluba. Da. 3 bokserska i 1 kickboks klub treniraju ovde zbog toga što tu 18 sati je sala pristupačna za one korisnike. Ujutru od 8 uveče do 10. U našoj hronologiji prošli smo Montreal, srebro iz Montreala,
Ali da se vratimo na to, ko su tada, ko je bio u toj vašoj generaciji, da pomenemo ipak još neke boksere iz vaše generacije, ali voleo bih da čujem i ko su vama bili najnezgodniji protivnici ili rivali, kako god. Kad sam bio u polusrednja kategorija, onda bili su pre mene u reprezentaciji Svetomir Belić, koji ima srebrnu medalju sa prvenstva Evrope, i Živorad Jelisijević, koji ima bronzanu medalju sa prvenstva Evrope malo kasnije. Onda sam ja nasledio u toj polusrednjoj kategoriji. Napravio sam najveći rezultat od svih polusrednjaša. Bio sam u finalu Olimpijade. Zašto nisam osvojio zlatnu medalju, to sam već rekao. Ali posle sam ja, pošto sam tad bio 20. godina, ja sam još malo rastao i razvijao se i onda mi je bilo problem ta polusrednja kategorija. Tako da sam sledeće godine, 77. otišao na prvenstvo Evrope u polusrednju. Već sam tad imao 77 kilograma, morao sam 6 kilograma da skidam za polusrednju. I to mi je jedino takmičenje bilo na kom sam učestvovao da nisam osvojio medalju. Zbog toga što... To je bio već signal, je li tako? Da, to mi je bio nešto signal... Nešto treba da se menja. Signal da mi je to problem, zato što mi je jezik u ustima bio kao strano telo, kao četka neka, zato što sam samo tečnost iz organizma izbacivao da bi doterao tu 7 kilograma da bi skinao, pošto nisam imao viška, nisam imao sala, što kažu uopšte. Jer kad kaliperom se meri kožni nabor, kod mene znam da je bio 5,6 milimetara. I onda sam ja, kad sam na prvenstvu Evrope u Haleu izgubio povredom arkade u prvom kolu, ja sam došao u sobu i pogledam se u ogledalo i kažem sebi sam, budalo jedna, šta radiš? Hoćeš da na takav način uništiš ti sebi zdravlje. Od sad pa u buduće ne smeš da skidaš ni jedan kilogram, boksuj u kategoriji koliko budeš imao kilograma. Završilo se to prvenstvo Evrope 77. Zove mene Hrastinski. Bio on stalno sa svojim bokserima u kontaktu. Jeste počeli trenirati, kako ide? Rekao, čeka Bruno, na mene možete računati samo u poluteškoj kategoriji. Šta je tebi dete, jesi ti normalan? Rekao sam vam ja, samo poluteška. Zato što je Slobodan već bio srednja. Brat rođeni, mlađi. Moj brat rođeni, mlađi. On je već bio srednja. Kaže, šta je tebi dete? Pa oni su 10 kilograma teži od tebe, oni su grmelji za tebe. Kako poluteška? Rekao sam vam ja samo poluteška. Kaže, e onda moraš da ideš na međunarodni turnir. Rekao, dobro, ja sam spreman. Vi samo meni kažete 15 dana pre, ja svaki dan treniram 2 puta dnevno, kad bude zakazano izvesno međunarodno takmičenje, ja onda povećam na 3 puta dnevno trenizam. I on meni javi, ići ćeš u Varšavu na međunarodni turnir Felix Stam. Felix Stam je bio najbolji trener, legendarni trener poljske reprezentacije i oni napravili su turnir u čast tog njihovog najboljeg trenera Felixa Stama, isto turnir najvišeg ranga u Evropi. I to je bio moj prvi nastup u poluteškoj. Do tad sam bio polusrednja, do 71. Ja sam imao na minimumu kilažu za polutešku. Imao sam 76 kilograma, a srednja je do 75. Ja kad sam ušao u ring, moj protivnik Kubanac, ja ga pogledam, nikad do tad nisam video u ringu protiv sebe tolikog čoveka. Što viši se kaže, trokrilni orman. Viši od mene, muskulatura, sve to. Pa dobro, ali oni su mene videli, jer u boksu može da se primeti kad je 3 kilograma razlika, a ne kad je 4 i 5 kilograma razlika između boksera, onda je to vidljiva razlika. I njegovi treneri su videli verovatno mene maloga tamo, jer nisam poluteškaš, i rekli ovome, navali na njega. I taj dečko krenuo na mene, jurnuo na mene, Kubanac. I ja skloni se, skloni, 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 namesti se situacija, ja kontra desni, on padne. Brojimo knockdown i sad sudija kaže boks. I ja sad da ga namestim, ono kraj prve runde.
druga runda počinje, to im nije dalo do znanja da mora da bude oprezan, nego on istu taktiku primenjuje prema meni, opet juri na mene. Ja opet skloni se, namestim situaciju, ja opet njega kontra desni, on padne. Drugi put, prvi put u drugoj rundi. Odbrojim u studija nogdavom, kaže boks, i ja opet za njim, opet ga udarim, on padne drugi put. Ja mislim sad je kraj. Gledam njegovi treneri, tamo sede, niko ne prekida. Gledam ovog dežurnog lekara koji isto ima pravo da prekine, ne prekida. Vrhovni sudija ne prekida. A dečko stoji ovako uz ring i ovako digo ruke. Kad se dignu ruke, ono je kao, bokser je sposoban, onda ako podigne ruke, sposoban je za borbu. Ali ja vidim dečko posle drugog knockdowna u drugoj rundi, on stoji ovako naslonjen na konopce. I vidim da niko ne prekida. I ja iz tog neutralnog ugla, oni meni kažu boks. Šta da radim? Da li da udarim dečka koji je nemoćan? Moral mi kaže, ne možeš ga udariti kad je tako nemoćan, a pravila i propisi mi kažu, moraš ga udariti. Zato što on stoji sa podignutim rukama, pravila kažu, došao si da boksiš. I ja idem prema njemu, napravim fintu, on uopšte ne reaguje. Ja odem malo stranu, udarim ga i on padne onako što kažu na glavačke. I sad svi uskaču u ring, on ostao dole. A meni u tom trenutku kroz glavu prolaze misli, kakvi su to ljudi, kako bi se ponašali da njihovo dete bilo u takvoj poziciji, da ga neko tako baca na pod i tako dalje. I onda ja razmišljam, pa možda su i ovi moji treneri takvi, možda će i mene neko tako na taj isti način, zbog toga što... Jer to je imalo možda veze sa višom kategorijom, možda zato što je poluteška, teška. Možda je manja ta tolerancija. Čujte, ja sam, takav mi je bio prvi meč u poluteškoj. Drugi meč sam pobedio Poljaka, Pavela Skšeča, toga s kim je Slobodan boksao u finalu olimpijade u Moskvi. Ja sam ga pobedio, nije me pipnuo nijedno. I u finalu sam boksao sa bokserom iz Ugande, John Otkiambo se zove, koji je pobedio Rusa Davida Kvačadzea, koji je bio te godine prvak Evrope. Dečko je visok, lepo građen. Ja sam boksao tako protiv njih da sam veoma često koristio levi aperkat u pleksus, jer tu su opasni udarci. To kažu jetra i tako dalje, ali to je ta prečaga dijafragma, gde dođe do grča dijafragme ukoliko se dobije jak nadražaj, odnosno jak udarac u pleksus. I ja sam te koji su visoki, udarili ga dole, on spusti ruku, pa onda gore možeš i tako dalje. Ja sam krenuo da ga udarim i on me ovako postavi lakat i ja sam ovom podlakticom udario njega u taj lakat i ruka mi je utrnula, nisam mogao da je podignem. To se zove nervus radialis, ono što inerviše podlakticu. Jedan krak inerviše dlan, a jedan gornji deo šake. I onda sam ja baš u tu raču pogodio lakat i ne mogu da podignem ruku. Meni viču trener, gore ruke, gore ruke. A ja, znate, bokseri nekad onako spusti ruke pa folirate da ti kreneš pa da te udari. I ja sam to odglumio. A nisam mogao fizički da je podignem. Samo da dođe kraj runde. Ja sam odglumio to, tako tu neko foliranje i to, da mi dođe, da mi prođe to. Kad se završila runda, oni na mene viču, šta ne digneš ruke, kako to boksuješ? Pa ne mogu da dignem, udario sam u lakat. Kakav lakat, šta? Oni nikad nisu bili bokseri, pa oni ne znaju za tako nešto. Da bi tako nešto znao, moraš da završiš škole. A većina, najveća većina tih trenera nemaju obrazovanje, ono koje bi trebali da imaju. I za taj minut, ja ovako probam, meni radi ruka. Reko, proradila ruka. I još druge dve runde ja sam dobio ubedljivo. I tamo sam isto dobio pehar kao najbolji strani bokser. I to je bio meni dokaz da ja mogu da boksujem u poluteškoj kategoriji isto kvalitetno, kao što sam u polusrednjoj. I onda dolazi svetsko prvenstvo u Beogradu. U poluteškoj kategoriji je bio Dragan Vujković, najveći konkurent, obzirom da je on
stariji bokser od mene, imao je velikog uspeha, bio je treći na svetskom prvenstvu 74. u Havani i ovo je bilo sledeće svetsko prvenstvo 78. u Beogradu. Kaže, sad ćeš imati Vujkovića u konkurenciji. Ja nemam problema ni sa kim. Boksovali smo u finalu Beogradskog pobednika. Tad je Slobodan imao težak meč, izgubio je prekidom od Bugarina Ilije Angelova u srednjoj. Ja sam posle toga toliko bio razočaran i toliko sam to emotivno prihvatio taj njegov poraz da sam hteo da ne boksujem finale. Neću, nisam hteo ni da se zagrevam. I kad sam krenuo na ring, kad su me prozvali, ja idem na ring i kažem sam sebi, daj bre, ajde promeni tu odluku, uradi nešto sad, stisni zube i pobedi ti kad on nije mogao. I ja sam tad pobedio Vujkovića i dobio sam trofej Beogradski pobednik. Kad su posle završenih borbi mene prozvali da uzmem taj Beogradski pobednik, ja sam ovako, zato što sam bio tužan, zato što sam bio neraspoložen, jer moj brat izgubio pre toga, a znam da su veliki doprinos dali ti treneri koji su njega kao mlađeg čoveka, oni što kažu napujdavali. Idemo, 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 bit ćeš. Mora to sve da ima svoje uporište. I sad smo išli onda u Ameriku. Posle toga i meni kaže trener, ajde, ti da boksuješ u srednjoj kategoriji, što je optimalno moja kategorija. Vodit ćemo Slobodana, ali on neće boksovati, da ga sačuvamo, možda da ga neki Amerikanac dobar nokautira, onda mu je završio karijeru, obzirom da je izgubio prekidom od Ilije Angelova. Pa rekao, ja ću moći sad da idem u srednju, ali ja neću dalje. Zbog toga što neću njega da isteram iz reprezentacije za BAPS. Mi smo tamo došli. Najbolji američki bokser u to vreme je bio Lyndon Holmes. I on je bio baš u srednjoj kategoriji. Rukavice su bile vrlo male. Sva težina je bila gore, tako da ova udarna površina bila je skoro prazno. Mi kad smo polobili rukavice, ja onako stavio rukom, kad s ovim udariš, to možda ubiješ čoveka. A ne razmišljam ja kao Bosanac kako ću se ja osjećati kad mene sa istim takvim rukavicama neko udari. Sve u svemu, u tom meču bio sam sigurno jedno 6-7 puta u knockdownu, ali ako si sportista, i ako si uporan, istrajan, i ako imaš samopouzdanje, ti moraš to svoje stanje da sakriješ. I od sudije, i od protivnika, i od njegovog trenera, i od publike, i od sviju. Da to prevaziđeš, da bi njega doveo. Meni nikad nije brojano, a njemu je brojano dva puta. A on je bio, ponavljam još jednom, u to vreme najbolji američki bokser, zato što je pobedio sve sovjetske boksere koji su boksovali u to vreme, su oni imali dva meča u Americi, dva meča u Sovjetskom savezu, međusobne duele Sovjetski savez i Amerika. Njima je to dalo do znanja da sam ja u srednjoj kategoriji šampion sveta. Ali ja neću da brata isteram. Da brata ostane van reprezentacije, ja opet kažem, ja samo poluteška. Ide posle toga prvenstvo Jugoslavije, opet Vujković i ja u kosturu žreba, došli mi u finale, ja njega pobedim isto lako, bez ikakvih problema. Završne pripreme za BAPS. 20 dana pre svetskog prvenstva, sastanak stručnog štaba i boksera, kažu, u srednjoj Tadija Kačar, poluteška Dragan Vujković i teška Mikal Popović. Kako ja da budem u srednjoj kad ja nisam prvak Jugoslavije, Slobodan je? Nas ne interesuje to. Ja sam onda bio u poluteškoj, Slobodan u srednjoj. On je osvojio bronzanu medalju na svetskom prvenstvu. Ja sam bio u finalu, izgubio sam od Sixta Sorije finalnu borbu. Isto jedna ravnopravna borba.
ali kad je ravnopravna borba, onda ne možda se ti buniš zbog toga što pobeda možda ode i na tvoju stranu i na stranu protivnika. Onda je bila 79. godina, ja nisam bio za srednju kategoriju, Slobodan je bio za polutešku, oba smo bili, ja sam išao na prvenstvo Evrope i tamo sam u prvenstvo Evrope u Kelnu, isto u finalu bio, izgubio sam od Rusa Alberta Nikoljana finalnu borbu, isto ravnopravna, sudije su mogle da daju i meni i njemu, ali one zemlje koje imaju sa strane tu logistiku jaču i bolju i veći ugled i uticaj, njima se obično sudije opredele. Tako da i tu sam osvojio srebrnu medalju. Onda u septembru 79. bilo su mediteranske igre. Tu smo i Slobodan i ja bili prvaci, ja u srednjoj i poluteškoj. I ide završne pripreme za 80. godinu Moskvu olimpijadu. Ja nisam hteo da učestvujem na prvenstvu Jugoslavije zbog toga što bi sa Slobodanom možda boksovao, a ne znam kako bi to naša mama prihvatila i kako bi ona to mogla da gleda. Zbog toga ja nisam hteo da boksujem u poluteškoj, a njemu sam rekao, ti, ako budeš prvak Jugoslavije, ti ćeš ići na olimpijadu, ja neću. A bio sam na pripremu non stop. On imao Vujkovića konkurenta, boksovali su krajem 79. u Skoplju na Zlatnom gongu. Slobodan je u prvoj rundi bio dva puta u knockdownu. Možda sudija i mogao da prekine tu borbu u korist Vujkovića, ali pustio je, obzirom da Vujković nije trenirao redovno, nije vodio sportski život. Slobodan ga je dobio u trećoj rundi i dali su Slobodanu pobedu. Onda sam ja razmišljao, moram da treniram, moram da se spremam. Ako Vujković se spremi i pobedi Slobodana, ja ću pobediti njega opet. Da li na nekom meču ili na nekom izbornom sparingu i tako dalje, pa će opet ja biti poluteška reprezentacija. I Slobodan je, mi smo već tad, od septembra 79. pravili taktiku za prvenstvo Jugoslavije 80. I Slobodan je trenirao redovno, bio uporan, bio istrajan. Napravili smo dobru taktiku i on je Vujković je pobedio konkurenta za polutešku bez ikakvih problema. I sad imamo završne pripreme za olimpijadu u Moskvi. 20 dana pre odlaska na olimpijadu, stručni štabi i bokseri imaju sastanak. Bilo je 12 boksera na pripremama. Kaže, sledeći bokseri idu na olimpijadu u Moskvu, doći će kombi sutra po vas ovde u 8 sati ujutru i vozi vas u Beko da uzmete mere za uniforme. Rekao, kako ja da budem u reprezentaciji kad ja nisam prvak Jugoslavije? Kaže selektor Tomo Hladni. Nas ne interesuje Jugoslavija, nas interesuje Moskva i olimpijada nas interesuje. Ali Slobodan je prvak Jugoslavije, to nije fair prema njemu. Nemoj ti da govoriš šta je fair, šta nije fair. Na kraju krajeva ja sam selektor, ja određujem ko će da boksuje, a ne ti. Ja nisam hteo više da se nastavljam. Završen taj sastanak, ja odem u sobu, spakujem svoje stvari na autobus i odem kući. Tako da znam da je Slobodan ostao tamo i koji su bokseri ostali. Ja sam odavde, kad je god tamo sparing bio, vodio jednu grupu boksera da ima različite sparing partnere. A ne tamo imaš samo jednoga koji je sličan tvojoj kategoriji i ti moraš da se spremiš i za onoga koji je nizak, ima muskulaturu veliku, i za nekoga koji je srednji sa umerenom muskulaturom, i za nekoga koji je visok i tanak i dugačak i tako dalje. Otkud znaš kakav će ti bokser doći iz Amerike, iz Japana, iz Nemačke, iz šta ja znam, Južne Amerike ili Afrike i tako dalje. Zato moraš da imaš uvežban i utreniran organizam za svakog protivnika. Tako da je Slobodan išao u tu olimpijadu u Moskvi. Ja sam isto uzeo turistički aranžman i otišao tamo. Zbog toga što sam ja sve to prošao i ja znam šta sleduje, kako sve stvari stoje, da budem stalno sa njim. Jeste mogli da budete stalno sa Slobodanom? Mogao sam zato što je tad predsjednik olimpijskog komiteta Hakije Pozderac bio. Ja sam otišao tamo i pitao ga da li bi ja mogao da dobijem stalnu ulaznicu za olimpijsko selo. Pošto svaka reprezentacija ima određenu kvotu
koliko može za jedan dan da primi gostiju sa strane. Tako da sam ja spavao sam van olimpijskog sela, ali uvek sam dolazio ujutru i bio sam sa njim stalno. U bokserskom sportu samo to iščekivanje žreba, to je posebna psihička napetost. Onda, kad dobiješ protivnika, analiza protivnika, priprema za mečeve i sve to, to mora da uradi neko ko je stručan, koji je to prošao, koji zna s čim ti raspolažeš. Ne možeš ti od nekog da tražiš da skoči 8 metara ako on skače 6 metara. Ali mora ti 6 metara da skoči i tako dalje. Tako da sam se tom njegovom uspehu radovao više nego jednom svom. Jer znam da sam ja sam doneo odluku da ustupim svoje mesto u reprezentaciji i da utičem tamo koliko sam mogao da utičem, a ipak sve to zahvaljujući njemu. Dobro, vratilo vam se na najlepši mogući način. Jeste, jeste, Bogu hvala. Recite nam to finale koje je Slobodan, nešto samo u par reči. Kako ste ga vidio živjeli? Boksovo je finale sa Poljakom kog sam ja u Varšavi pobedio, taj Pavel Skžeč. On je do treće runde, do pola treće runde gubio meč. I na pola treće runde on njega udario jedan levi kroše, ovaj se malo zateturo, knockdown. Sudija mu brojao. Opet posle toga on navalio serije direkata. Opet drugi knockdown i taj je jedva dočekao taj kraj na nogama i sudije su njemu dodelile pobedu. Tako da je on svojom upornošću i strajnošću i svim tim elementima pozitivnim koje ima, on uspeo da napravi taj rezultat koji ja nisam. Dobro, zlato za Kačare je svakako, olimpijsko zlato je velika satisfakcija. Je to posle toga već polako i možemo da pričamo da završavate aktivnu boksersku karijeru i počeste, ulazite u trenerske vode. Tu reprezentativnu karijeru, da, zbog toga što sam pre toga bio u svim finalima svih međunarodnih takmičenja. Balkansko prvenstvo, Mediteranske igre, Evropsko prvenstvo, Svetsko prvenstvo, Olimpijada. I onda da to ponavljam, nisam video svrhu, nego još jednu godinu sam ti, 81. došao Bruno Hrastinski, trener reprezentacije, godinu, kaže, ajde bre, daj, u polutešku nemamo kvalitetnog boksera, da ideš na Balkanijadu u polutešku. I ja sam bio još 81. godine prvak Balkana i onda sam rekao, a profesionalni boks, je li vam bio izazov? Bio sam na probi za profesionalni boks. E, to se ne zna. Da čujemo. Posle mediteranskih igara 79. došao neki moj drug iz Pariza, zove mene, kaže, jel bi prešao u profesionalce ti? Rekao, zašto? Kaže, pa ja imam, moj dobar drug je menadžer, najbolji menadžer u Francuskoj, pa ako hoćete ti, brat, da dođete, mogu ja da mu kažem da vam pošalje avionske karte. On rekao, ajde, pošalje. I mi dobijemo dve avionske karte. Ja kažem, idemo u Pariz tamo da boksujemo malo, na probu. A on nije mogao da dobije pasoš zbog toga što nije očistio godinu i nije upisao sledeću godinu, a to je bilo u septembru. On je bio prva godina fakulteta. Jer ako nisi pisao redovno sledeću godinu, ne daju ti pasoš, ideš u vojsku. I otišao sam ja sam, ali povede moga druga, Đuru Babića, atletičara. Rekao, imamo dve avionske karte, ajde ideš sa mnom u Pariz. Rekao, zašto? Pa da mi budeš trener, kad nam je sve plaćeno. Kakav ja imam veze sa boksom? Rekao, ne treba ni da imaš, ti sam uzmi peškir i stavi ga preko ramena da ličiš na trenera i budi pored mene, ja sve znam šta treba da radim. I došli mi tamo. Došlo tih gastarbajtera naših desetak da gledaju, pošto se to čulo, među njima dolazi Kačar, dolazi na probu u tu salu i tako dalje. A vidim kamera tamo uključena, jedan na stalku kamera, a još jedan je kamerman nosi ovu ranu. A kod nas je to bilo strogo zabranjeno imati bilo kakav kontakta sa profesionalnim boksom. A ja posle olimpijade u Montrealu dobio sam stan. I razmišljam, ako ja sad pređem profesionalce, to je ono stanarsko pravo bilo, nije to stan vlasništvo i tako dalje. Pa rekao, onda će meni oduzeti stan onaj ako ja pređem profesionalce. Ja nisam hteo da me iko uslika tamo u taj prvi trening.
Došao ja sutradan na trening, a taj menadžer pitao, zašto nećeš da sparinguješ? Sparingovaću ja, samo vi ugasite te kamere i svetla i tako dalje, da me ne snimate, ja ću sparingovati koliko god treba. Pa što nisi rekao, nije to problem. Ajde, gasite to. I krenemo mi. Prvi protivnik, on je bio neki Gilbert Cohen. On mu je bio menadžer, taj je što je sa Benešom boksao u Banja Luci za titul prvaka Evrope, kada je Beneš nokautirao. Mali neki dečko stao me, tako ja onako malo pa udarim ga aperka. Jednu rundu, on izlazi napolje, drugu rundu, ulazi drugi, ja isto tako. A ovi gastarbajtera, isto bilo njih desete. To zemljače, to, mudri Francuza i tako dalje. Pošto verovatno oni znaju tamo kakav oni imaju teror od Francuza, njihovi poslodavaca, jer sad su došli u situaciju da njihov brat, da, Jugosloven, odnosno Srbin, sad dominantan tako u odnosu na Francuze. On je ubacio drugog, ja isto tako drugog. Posle jedne runde on izlaze. Ja ostajem. Trećeg ubacio nekog teškaša, ja isto i sa njim. A u drugom ringu radi neki, onako šado, boks radi. Kaže, pita ono, mogu li ja sa Jugoslovenom? Ovo je mi rekao, hoćeš sa njim? Come on, dođi taj. I ja isto tako. Pošto sam ja bio spreman, apsolutno spreman, posvećen i tako dalje, ja njima odmah gas do daske. I ja, možda izdrži samo onaj koji je spreman kao ja ili spremniji od mene. Koliko ste mogli rundi? Sigurno da tri je bilo ništa. Koliko ste rundi mogli da odigrate? 20. Oh, 20, bravo. 20. I kakav problem je bio. I sad taj došao, isto ja njemu tempo. I sad on samo gleda, uhvati me pa gleda tamo sat. Koliko još ima do kraja runde. A isto ovi gastarbajteri naši navijaju, da njih oduševim, to mi je bilo satisfakcija posebno. I nije imao više partnera za mene. Ja vidim da je taj profesionalni boks za dva koplja na nižem nivou nego što sam ja u tom olimpijskom boksu. Da. On kaže, idete u hotel, ja ću doći po vas, idemo na večeru i na razgovor. I mi dolazimo u hotel, moj drug Đura i ja, i ova sa recepcije meni daje broj ključ od druge sobe. Ma rekao, no, my room number three. A ona meni nešto na francuskom, telefon, bretonel, tada. Što je ovo? Ja odem gore. Kad ono apartman u tom istom hotelu, da ne veruješ koja je razlika između obične sobe i apartmana, kad je video kako sam mu prebio te boksere, onda mi daje apartman. Je rekao, vidiš ti stao ovaj, misli da ću ja nešto da popustim. I završeno to, dolazi on po nas, kada gde ćete da vas vodim na večeru? Gde vi hoćete, nije problem. Hoćete ovaj deo Pariza, hoćete ovaj, hoćete... Pa gde hoćete vi? Koji hoćete restoran? Pa vi odaberite ga. Dobro. Došli mi tamo i sad konobari prvo služe mog druga Đuru i mene, a mi studenti. Treće godine fakulteta. Svakog onog predjela oni nama po dve kašike sipaju, a ova prevodilac i menadžer neko probaju, neko preskoče. Kad je došlo osmo predjelo, kaže Đuro, ej, ja više ne mogu, ja moram da raskopčam pantalone koliko sam ovoga pojao. Pa onda posle toga ide glavno jelo. Pa onda posle toga torta. Pa onda, pošto večera traje 3 sata, posle torte velika tacna sa sigurno 20 vrsta voća. Razno. To je ovaj lepši deo. Sad ide ovaj poslovni. Kaže on, vidim ja da se radi o bokseru koji možda bude svetski profesionalni šampion. Ja bih voleo da završim karijeru sa profesionalnim prvakom sveta, pošto moj bokser Jean-Claude Boutier je boksovao protiv Carlosa Monzona 2 puta, nijednom nije pobedio. Ja bih voleo da profesionalnu karijeru završim sa svetskim prvakom. Ja vidim da si ti bokser koji možda bude svetski prvak. I sad ja njemu pričam onu priču pravu, sportsku. Da bi bio svetski prvak, moram da radim kao najbolji bokseri iz celog sveta.
da idem dva put godišnje na pripreme, na visinske pripreme, zbog toga da se obnovi broj eritrocita, pošto su eritrociti transporteri kiseonika do mišića. Njihov vek je 120 dana. A nemoš ti jednom da budeš na visini, imaš dovoljan broj eritrocita i onda kad ti oni opadnu tokom rada, ti onda moraš da ih regenerišeš. Ponovo. Tako da, on kaže, to nikakav problem nije. On rekao, znate šta, ja sam, kad sam došao sa olimpijade, dobio stan. Da, verovatno će mi oduzeti stan, zato što prelazim u profesionalce. A ja čitam u novinama, Brane Oblak prešao u Nemačku, dobio 2 miliona maraka. Danilo Popivo, da futbaler isto, u Nemačku prešao, 3 miliona maraka dobio. A ja računam, pa takvi futbalera kao što je Brane Oblak ima u Italiji 20, u Nemačkoj 20, u Francuskoj 20, u Engleskoj 20. A boksera kao što sam ja u svetu ima možda jedan, dva ili ni jedan. I sada ja to budem tako u bescenje, a oni tako se dobro prodaju. Ja nisam tad kao sportista sa 23 godine mogao da razmišljam optimalno kako stoje stvari. Rekao, da bi ja prešao u profesionalce, treba da mi date 300.000 maraka za prelazak. Kaže, u profesionalnom boksu se novac ne dobija, nego se zarađuje. Obzirom da ja vidim o kome se radi, kad dobar profesionalac pređe u Francuskoj u profesionalce, on boksuje, dobar bokser, za 7.000 franaka. Ti ćeš imati početnu cenu 15.000 franaka. Kako ide značaj mečeva, tvoje će se gaža stalno povećavati, tako da ćeš ti to vrlo brzo da zarodiš. Rekao, takav aranžman mene ne interesuje, ja sam rekao šta. I ja ću to da postignem onda bez obzira da li dobijao nešto posle toga ili ne. Sve u svemu, Đure i ja smo se tamo proveli 7 dana dobro. Vratio sam se ja i nije mi više padalo na pamet da pređem u profesionalce zbog toga što ponavljam još jednom. Profesionalni boks je na daleko nižem nivou od olimpijskog. Jer svaka država sa svim svojim resursima stoji iza olimpijskog sporta. Da. I onda to moraju da vode brigu o tome kako se to radi, ko radi, kako su realizacije i tako dalje. Ali ja imam još pitanja za vas, ali neka ovo bude, neka ih ostavim za sledeću emisiju o vama. Materijala, hvala Bogu, uvek ima. Samo što ja ove emisije volim da završim jednom optimističkom porukom. Tadija, kako vidite naš boks? I pronađite neku rečenicu optimizma. Mnogo optimističku ne mogu da pronađem zbog toga što je bilo kod nas sad svetsko prvenstvo prošle godine u oktobru, novembru, sa naših 5 Rusa u reprezentaciji osvojili smo jednu bronzanu medalju. Zbog toga što naši bokseri ne mogu da boksuju ako će 6 Rusa su doveli ovi iz Saveza, a petorica su nastupili, pošto je naš Babić pobedio tog jednog Rusa u super teškoj kategoriji. Zbog toga što naša država i te institucije ulažu ogroman novac u bokserski sport. Nikad više nije bilo novca nego što je sad. I nikad veću podršku državnih institucija nemamo nego što sad imamo. Ali nemamo rezultate. Rezultat ne možeš imati iz dva razloga. Prvi razlog, loša selekcija, i drugi razlog, loše pripreme. Očigledno je da i jedno i drugo je nas zadesilo. Ne mogu ja da veličam nešto što nije veliko, niti da unižavam nešto što je veliko. Ali to je optimalno i objektivno stanje. Ali bar imate rešenje. Našeg boksa. Rekli smo koja su. Pa rešenje je da se promeni.
da se promeni sistem. Sistem koji ne daje rezultat mora da se promeni. A sa sistemom da se promene i ljudi. Dobro, i to je optimizam. Verujemo u promene koje će nam donesti novi kvalitet. Ja se nadam i voleo bi, zbog toga što sam ja fascinantno zaljubljen u bokserski sport i želeo bi da ima još u Srbiji braće Kačar, Puzovića, Ujkovića, Muja Bajrovića, Sretana Mirkovića, Labudovića i da ih ne nabrajamo ostalo. Tako je, a zaslužili su, ovo bi emisija još dugo, dugo trajala kad biste ih bar pokušali sve da nabrojite. Odlično, hvala vam Tadija, ovo je bio Tadija Kačar, ostanite uz kanal Fighter.